Rudniško jezero se nalazi na obodu Kočevja, a bar Ribič je omiljeno mesto ne samo ribolovaca, već svih žitelja grada. Smešten je na brežuljku baš iznad udarnih pozicija za lov šarana, tako da je jedna od naših kamera bila stacionirana na terasi restorana. Pratila je grupu ribolovaca koji su podigli logor u obližnjem šumarku. I oni se mogu nazvati starosedeocima, jer dugo vremena dolaze na ovu atraktivnu akumulaciju. Neretko na vodi ostaju i po dve nedelje, a ponekad ovdje iskoriste i ceo godišnji odmor. Šarana podjednako dobro love i noću i danju. Nedugo posle jednog spadanja riba se ponovo javila. Po načinu kako se brani, sada je u pitanju baš krupan komad. Teren je čist, a ribolovac vrlo iskusan, pa očekujemo da šaran brzo bude savladan. Odlično se bori. Preko desetino, preko deset, 100%. Vidim ga, samo da mi se ne otkači. Vidimo kada je sin. Opa! Opa, jao, brate mil. O, ima 30 kila. Da se slika, man. Mama gre pa dobro. Ha? Dobro mama gre. To sam povedal, sam Bržanić, ja se gde im budu. Šta kaže, vaga? 17. 17 kila? Ja. Nismo očekivali ovako dobro pecanje na Rudniškom jezeru. Za dva sata pred našim očima uhvaćen je veći broj krupnih i prelepih šarana. Pa šta bi tek bilo kada bi zanoćili sa ovim ljudima? Alal vera majstori.